got any chance. I'm gonna love you like nobody's loved you. Come rain or come shine. Dobar dan, Tanja i Goli. Evo, ja sam Slavica, evo ga, Laki, čeka vas. Izvolite. Malko kasnimo, čao, jesi dobro? Pa dobro, znaš, ovaj, malo sam ono, u nekoj slatkoj panici, znaš, zbog svega ovoga što se dešava. I mislim da će da bude sve okej. Kako si prošao u Sarajevo s bijelim dugmetom? Odlično. Bilo je raznih priča. I pretnje, i milicije, i bombi, i ne znam čega. Kako je to u stvari izgledalo iz prve ruke? Pa pravo ti kažem, ništa nisam osetio od toga, niti sam čuo. Znaš, to su verovatno opet one trač varijante neke. Znaš, ništa, najregularnije sve bilo. Sad bilo je tu dosta obezbeđenja koje si onako mogu da primetiš, ali su dosta i bili neprimetni, znaš, tako da, ne znam, sve je bilo ono, krajnje normalno, znaš. Kad si poslednji put bio u Sarajevu, pre ovog, prošle nedelje? Jao, pre 16 godina. I kako ti izgleda s tom vremenskom distancom? Šta si mogao da primetiš, da se promenilo i što? Pa prvo ti kažem, ovaj, ista mi je slika. I o Sarajevu, i o Holiday Innu u kom smo bili. Sve sam video, znaš, ono, i grad i sve. Čak smo u povratku, kad smo se vraćali, znaš, malo zalutali kombijem, znaš, u jedan deo grada koji je meni u to doba bio jako poznat. Tako da sam se ovaj prisetio, znaš, ono, nih lepih stvari. Inače, Sarajevo ti je grad gde moraš da voziš, ono, non stop uz banderu, znaš, majke mi. Sad smo bili zalutali u taj jedan deo grada gde su one baš uske uličice, uzbrdo, sve živo i to je bio baš deo grada u kom je Željko stanovao, Bebeka, ja sam stanovao kod njega kad sam došao u dugme. Koliko si dugo bio podstanar kod Bebeka? Pa ne znam, ali dugo. Dugo. A dobro, kad se desi takve neke stvari pa se ljudi ponovo sretnu, evo, koliko Bebeka niste video pre ovoga? I njega nisam vidio, Boga mi, jedno 15 godina, sigurno. Željko je dosta ono stegnuto pričao o tome kako izgleda prvi susret. Jel, kao, ipak deliš se nekim, eto, stan, pa ne, nešto, ali, život. Da ti kažem, ja baš specijalno da Bebeka nisam video najduže, ali, ovaj, osjećaj mi je bio kad smo se videli juče. Znaš, ono, totalno, znaš, kao da nije prošlo toliko vremena. A kad se događa tako da se ponovo vraćaš u neki grad, da su bili svi lomovi kao što su bili u ovoj jednoj nesrećenoj, napaćenoj zemlji, pravi, recimo, poseban repertoar, pa se kaže ova pesma se ne svira zato što ne bi trebalo na ovom terenu. Bila je priča zašto je na Bis valjda išao Đurđevdan, kao što je bila priča zašto je na Vidovdan u Beogradu koncert. Pa nešto smo mi kao o tome i pričali, znaš, iz iskustva, znaš. Recimo, loše iskustvo imam sa našeg zadnjeg koncerta u Splitu. Gde, ovaj, kad smo svirali Đurđevdan, to je bila totalna katastrofa. Znaš, verovatno, razmišljajući o tome, znaš, kao, ali nije se to desilo. Nije trebalo da sviramo ni Đurđevdan, ni u Sarajevu, pa smo svirali. Pa. Znaš, ko zna, to se ne zna. Ono, osetiš kakva je atmosfera i udri. A kako izgledalo to kad kažeš da je incident? Šta to podrazumeva? Svirate Đurđevdan u Splitu i? Ono, lete sifoni od lavaboa, onda aparat za gašenje požara, pa znaš. Dobro, to je već bio ono trenutak kad su već nastali raznorazni problemi po Jugoslaviji. A kako se spašava čovjek iz tih situacija? To kao dođeš kao muzičar, najbolje raspoložen, šta, jel vas provode posle? Uopšte u to vreme je bilo jako nezgodno. To razni svedoče o tome da je milicija dolazila posle da ih sprovede na neke posebne izlaze. Ja, znaš, neću zaboravim jedan moment, baš je Split bio taj koncert u pitanju. Bila je atmosfera toliko napeta da to ne mogu da objasnim nikako. Znaš, ono, meni je bila ono, bukvalno frka da izađemo na binu i da sviramo. Znaš.
Mada te pesme što smo svirali su nekako pesme cele bivše Jugoslavije. Sad, neko se tu našao kome to ne prija i ne odgovara. Baš mi je bila frka, znaš. I onda ono, znaš, stojimo pred nego što ćemo da izađemo na scenu i onda te ovi menadžeri i tehničari čuda, znaš, ono, tapšu po ramenu, ajde, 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 kao, ideš mečki na rupu. Ali to ti je opis radnog mesta, je li to? Dobro, ti imaš status zaslužnog umetnika, imam, ali tako? Da. Jel to znači da imaš socijalno, penziju? Ne, to sam imao od uvek. Aha. Znaš, to sam imao od uvek. Nego sad jedino što sam dobio, evo, pravo ti kažem, dobio sam i penziju. O, znaš, od da. Kad si penzioner? Od pre jedno, koliko ima? Ima godinu dana, možda i dve. Godinu i po dve, tako. Tad baš onako, sve su lepo u džez udruženju renovirali. Pogledali su ko nije plaćao članarinu, bilo je, boga mi, tu neko ko nije plaćao ceo život, tako reći, celu karijeru, 30 godina možda. Ti si uredno plaćao članarinu? Da, ma dobro, to je članarina, znaš koliko je to smešno. To je jedina članarina koju si plaćao u životu ili ti neke partijske plaćao u životu? Ne, nikad nisam bio član partije. Je li to nešto nije... Sad vidim kako se po novinama svašta piše, kao ko je od muzičara bio član partije, pa ko je morao, pa ko je bio podoban, pa ko nije bio podoban. Sad moram da ti ispričam jednu anegdotu. Ja sam izbjegavao, pošto nikad nisam verovao od rođenja, veruj mi, u te neke partije, pogotovo u tu komunističku partiju i sve to. Ja sam to izbjegavao, znaš, i sad dok me nisu ono, terali, nisam bio član partije. Međutim, šta se desi? U vojsci, znaš, kao ja sad, Lazar Istovski, sve to, znaš, bijelo dugme, trtvrt, zvezda, i si član partije, rekao, nisam. Ja, znaš, kako, pa moramo, tu članimo u partiju, znaš. I ja rekao, pa dobro, važi, ali sad, pazi, pošto sam u vojsku došao sa punih 27 godina, znaš. Poslednji voz. Poslednji voz je bio, e sad, više nisam član Saveza omladine. Razumeš? I onda sad mora da se skupi taj Savez omladine, da mi odobri da me prime ponovo u Savez omladine matorog, da bi mogli da me prime u partiju. Znaš, i normalno do toga nije došlo i ja sam se tu izvadio. Čekaj, što su tvoji roditelji bili? Moj otac je pokojni vojno lice bio, a majka mi je profesor. Zato ti pitam, kako je tate vojno lice preživao što mu sin nije član? Nije mi se petljao to uopšte. Ne, ali? Čak ni u rock'n'roll nije petljao. Ti si valjda jedan od retkih rockera koji je imao tu privilegiju da mu roditelji ne zabranjuju da bude rocker. Ne. Otac nije stvarno, znaš, ali ono, kad ga majka nagovori, znaš, onda on dođe na igranku da je sviramo, znaš, i kaže, sećam se, sad ću da razjurim tu bandu. I stignu dotle. Jesi se selio kao sva deca vojnih lica? Jesam, ali se slabo sećam tih selitbi, pošto sam ja bio mnogo mali. Ja se rodio u Novom Pazaru. I onda je otac dobio prekomandu momentalno, ja sam imao 2 godine, kad je dobio prekomandu za Kraljevo. I tako da sam ja u stvari ceo život i celo to detinjstvo proveo u Kraljevu i smatram se Kraljevčaninom. Da, i Kraljevčani se diče, kažu, da Laza je naš. Jer ja sam u Kraljevu došao sa 2 godine, znaš. Hoćeš da nam pokažeš posle terasu, rekao si, ima neka terasa, a ispod terasa je neki automobil koji je ostao, ono, automobil je legenda. Priča se da je to automobil koji je razvijao najveće brzine po Beogradu i šire. Dobro, po Beogradu nije. U pokolini, je li to? Vidjet ćemo i terasu i popit ćemo kafu, ali da vidite i studio gde ja radim. Čekaj, bre, da. Gde ja radim. Gde ja radim. Da, poštujemo kad žene rade u studiju. A, hoćemo prvo kaficu, a? Kaficu. Ja sam je već skuvala. Super. Come rain or come shine. Osvetli mesto koje boli, rane, opekotine, sportske povrede, reumu. Osvetli mesto koje želiš da ulepšaš, otklanja bore, smanjuje ožiljke, regeneriše kožu i leči i ulepšava, neophodan svakoj porodici. Cepter Bioptron. Opera i teatar Madlenijanum. Otvaranje male scene Madlenijanuma. Monodrama Ledeni svitac. Po romanu Vladana Radomana. Režija Tanja Mandić-Rigonat. Glumi Goran Jevtić.
Premijera 15. jun. Reprize 16., 18., 21. i 28. jun. Zašto je Clean Sea revolucionarni proizvod? Ima 8 nivoa filtriranja, zadržava 90% nečistoća, ne koristi kese, usisava tečnost, prečišćava vazduh, uklanja grinje. Više od usisivača. Clean Sea iz porodice Cepter. Postali smo deo sveta u kome se trguje. Umetničkim i antikvitetnim predmetima. Na pravi način. Aukcijska kuća Madu Art. Hajde, dečko, pritisni dugme i uzmi bananu. Nemaj muniši se, pritisni dugme. Odustajem. Kako je zagušljivo. Uključit ću prečišćivač vazduha. Terapier steriliše i čisti vazduh na potpuno prirodan način. Ubija bakterije, viruse i grinje, eliminiše prašinu i neutrališe duvanski dim. Čist vazduh za snažno telo i bistar um uz Terapier iz porodice Cepter. Come rain or come shine. E pa odlično vam je terasa. Sad onako, ko ne zna gde je studio Lazara Ristovskog, ne možeš da pretpostaviš šta je ovo, gde sedimo, na krovu sveta. Jel sad kad gledaš na to, to kad ste svirali, pa je bila velika zemlja, pa ne znam, sve grupe s kojima si svirao, jel ti se čini da je bilo neko srećnije vreme od ovog sada? Jeste. Mislim da jeste. Rasterećenije? Rasterećenije, ja. Pogotovo što nekako onda nisi imao utisak, u stvari opterećenje te vrste kao, recimo, što je kasnije počelo se dešava, kako je kulminiralo, to svi znamo, jel? Nego ti je sve jedno bilo, da li si u Skoplju, da li si u Ljubljani, da li si u Virovitici, ne znaš, ono, nema veze, isti djelo bilo. Ja sam se bukvalno osjećao u toj staroj Jugoslaviji, ono, kao u jednom mestu. Kad se sećaš svega toga, čega ti je najviše žao? Pa, žao mi je tog prostora, znaš, koji je bio veći, mislim, neuporedivo veći, jel? Žao mi je to što smo sad se izdelili kao neke, znaš, ono, kao šestarom, ono, sad sam ja odavde, a ti si odavde i, mislim, ono, bez veze. A kad su počeli svi lomovi, jesu ti se javljale kolegi iz drugih republika, sada drugih zemalja? Da vidiš, neki jesu, neki nisu. Znaš, neki jesu, neki nisu. Pa ko jesu? Pa šta znam, recimo, dobro, opet, ko jeste? Opet sam se čuo sa ovima mojima iz dugmeta, jel? Mm. Najviše, znaš, ovi drugi neki. Recimo, nisam se čuo uopšte. Sad, na primjer, s njim sam se, eto, Pavel mi je na pamet, dosta družio sa Zlatkom Pejakovićem. Znaš, on od kad je se sve to desilo, jel, on je otišao u Hrvatsku i Boga zaboravio po tom. Pa rekao sam jednu jako zanimljivu rečenicu kad smo razgovarali u jednom dugom telefonskom razgovoru pre nekoliko dana. Rekao si, ja sam se razboleo zbog svega što se dešavalo u ovoj zemlji. Pa verovatno ima tu, znaš, mislim, mnogo istine. Sve je to meni, jer sam, kako bi ti rekao, dosta emotivan, takve stvari me pogađaju, ne znam se. Znaš. Jer sam se osetio jedan put kao u šibici. Znaš, ono, kao da me neko spakovao, ne znam. A i sva ta ludila, ono, tad smo radili kad je sve to počelo da se kuva i sve to, neku zadnju turneju. Bilo mi je jako teško da to ukapiram. Mislio sam se to dešava samo na filmovima ili nekom drugom, znaš. I da će tako dugo da traje. Da. Niko nije verovao sve te godine unazad. Kako si proveo tih 10-15 godina unazad? Pa teško. Baš teško. Ono, jedini izlaz mi je bio muzika, studio i sve to, znaš. To mi je bio neki ventil da sam se, ono, kao praznio. Mislim, jedino to, znači, ništa drugo.
Kad je počeo ovaj serijal emisija, onda su zbog podnaslova kao sav normalan svet ljudi pitali da li je, da li je moguće da i ljudi koje znamo kao poznate, odlične u svom poslu, glumce, pevače, muzičare, da su u stvari živeli u, na isti način prolazili kroz pakao koji se događao svima. Jest. Kroz hiperinflacije, kroz bombardovanje, kroz sve ostalo. Kako je izgledalo to iz ove vizure odavde? Pa ništa, kako je izgledalo? Isto ideš da kupiš ono, 100 maraka preko Male Krsne, znaš, sve je na tu foru bilo. Onda one milijarde u dinarima, one brojke. Sećaš toga. Kako si se snalazio? Ne, nikako se nisam snalazio. Ja, evo, pokazat ću ti posle, imam tamo na jednom paravanu, znaš. Zakačene te razne novčanice, znaš. S tim brojkama volkim, znaš. Tad si mogu da kažeš normalno da si plaćen u milijardama jer si odličan muzičar, to je to. Ali jesi imao one situacije fantastične kroz koje smo svi prolazili, stigao je honorar ujutro, do popodne on ne vredi ništa i treba ga zameniti za neku robu. Pa nisam, jel se sećam, nisam to pošto, znaš, no, su tad honorari bili, ajde, kao da govorimo se u markama, znaš, aha, on, dobro. Pa onda ono na ruku i se, mislim, ruke na lovu. Aha. Ali sećam se i moje majke koja dobije platu, znaš, prepodne je jedna marka, popodne je pola marke, uveče 20 centi, gotovo, znaš. Toga se sećam. Ali to vreme donosilo neko, kako da kažem, neko morenje da se podlegne kompromisima, da se rade pesme do kojih ti nije bilo stalo ili da se sarađuje sa ljudima koji ti nisu bili. Jeste. Kako si prevazilazio to? Ustaneš ujutro i kažeš, e, moj Laza. Pa promeniš kanal, znaš. Ono. A, jel? Da. Imaš mogućnost? Imam. Biranje? Imam. Pa da postoji varijanta tajnjeno kad se radi nešto u studiju, onda jednostavno izbriše ti se ukus. U smislu, onaj tvoj lični ukus ti se izbriše. Onda radiš to ti je kao posao, onda samo paziš da bude lepo usnimljeno, da je taj koji pevao lepo otpevao, onda jednostavno ne smeta ti. Pa makar to bila i harmonika. Jesi odbijao neke? Odbio se mnoge, znaš, nije to problem. Ne pitam ko je, nego samo me zanima zamišljena situacija. Prodala kravu, skupila pare, hoće da snimi CD i hoće da tu bude u studiju Lazarus. Pravo ti kažem, nisu mi takvi mi nisu dolazili, znaš. Koga si onda odbio? Ali odbio, pa, mnogi, znaš. Mnogi sam odbio. Zato što ako osetim da ne mogu da se nađem tu nikako, znaš, onda kažem, izvini, šta ti radi? Šta ti kažem, ti ne uvredi? Da. Dobro, a kad bi gledao unazad sve to što se događalo, bile su razne televizijske stanice i razni programi koji su propagirali neku potpuno novu filozofiju, pa i muziku. U odnosu na to, šta je bila tvoja priča kroz sve muzike koje si pravio, kroz sve bendove kroz koje si prošao. Kako si preživao te najezde turbo, folka i ostalog? Znaš šta, možda sam ja kriv što je uopšte nastao taj turbo folk i sve. Šta? Znaš, pa zato što sam ja počeo prvi da snimam narodnu muziku uz pomoć kompjutera. Znaš, sećam se recimo, radio sam sa onim narodnjačkim kompozitorom Vukasom iz Čačka, znaš, Vule. Dobro, na primjer, i? S njim sam radio i sad on je bio jako nepoverljiv prema svim tim stvarima, znaš. Kao da ono ja, kompjuter, znaš i sve to. Kako ćeš ti sad da mi sviraš bas gitaru, majke ti? Znaš, ja na klavijaturi, znaš, udarim tom bas gitare. Ma kaki, nema to pojma. Pa čekaj, Vulo, okreni se, majke ti, ajde, okreni, nemoj da gledaš, znaš. On se okrene i ja udarim tom. A jeste, majke. Bubanj isto, kako bubanj, znaš, bubanj, zna se, vidiš ga, udariš ga, znaš, ono se. Pup, ja, bubanj, ma kako, znaš, ono, na mašini, ritam mašini. Nema to, kaže, veze. Pokreni se, nemoj da gledaš. On se okrene, ja udarim bubanj, jes, bre, stvarno pravi. I tako sam ja s njim snimio par ploča, sve sam, normalno, znaš,
i bas i bubanj i sve što ide uz to i violine. Tako da ti kažem, možda sam ja kriv što uopšte je ušla ta struja u narodnjake totalno. Jedan od krivaca. Laki je kupio PPG i sa svi narodnjaci kod njega snimaju ploče. To je bila priča. Ali takva priča? Pa da, takva je bila priča. A i jeftinija je, ne mora ceo orkestar. Ne plaća se, da. Ja ne krivim sebe uopšte za to što sam radio, jer sam normalno koji svi gledao da preživim, bukvalno, znaš ono. Jer smo i u takvim vremenima živjeli. Da je dao Bog ili neka druga situacija, ne bi bio primoran je na te stvari, da su autorska prava funkcionisala, na primjer, kao u drugim normalnim državama, da je to regulisano. Znaš, to je tega, evo viš, tek sad je krenulo kao nešto kod nas da se radi na tome. Ne bi imao uopšte potrebe da radim takve stvari. Radio bi ono što mi se dopada i ćao. E sad, malo ak je bio grupe, rekao da je živio samo narodnjaka. Nije, nije baš tako, najmanje ih je bilo. Pošto oni nekako imaju svoj, mora se kaže opet grubo, klan. Oni su nekako u klanu, oni znaju šta radi i na jednom mestu su i ćao. Njih ne zanima sad Lazar Istovski. Sad kad nema para, sad kad nema rock and roll muzike, nego onda kad je bio stalno na televiziji, onda je bilo lepo da se kaže Lazar Istovski nam je radio ploču. Nisu se baš nešto pokazali. Svi ti prijatelji, recimo, ajde, nećemo da pominjemo imena, ali... Dobro, kad pominješ prijatelji, ljude koji su bili fair ili nefair, bez obzira na profesiju u kojem su se bavili, bila su razne iskušenja, kako okoline, a tako i bolesti koja je došla. Koje su se tu pokazali pravi prijatelji? Ko je hteo da pomogne? Znaš, nema i ne javljaju se godinama, znaš. I jedan put se javi neko tako ko se nije javio 5 godina. E, čao, da vidim što radiš i to. Ništa rekao, super, sve to. I ništa, znaš. Kad sutra opet se javlja? Jesi dobro, znaš, sve to? Jel bi moglo možda za beogradski koncert kao karta dve, mislim se, bre. Pa jel štampaš? A? Pa štampaš. Pa ko da sam otvorio, znaš, ono štampariju karta. Da. Dobro, a jel se javljaju prijatelji kad je teško? Ko se u stvari javlja kad je teško? Pa malo ih se. A? Baš malo. Mislim, javljaju se oni nekih s kojima se u stvari, znaš, i svaki dan vidim i, znaš, ne mogu da setim koji su to, jer su mi stalno tu, znaš. Ovi neki koji se jave povremeno ili se ne jave uopšte, znaš. Mi koji se uopšte ne jave. Znaš, jedno vreme Šolić se javljao stalno, stalno smo se i viđali, znaš. Mislim, isto smo prošli mnogo toga zajedno. I jedan put ga pojao mrak, znaš. Nema ga ko gume za biciklu. Nikako. A koliko godina već kako si bolestan? Pa ima, znaš šta, ja imam utisak da od uvek ovo vučem. Tim što me malo jače potkačilo zadnjih, recimo, 10 godina. Dobro, i iz te vizure jesu se setili ljudi da si ti na drugom ili trećem spratu, i da je bombardovanje vreme kad ne ideš u neke podrume gde su se ljudi sklanjali. Pa ne, jedno vreme, prvih 5, 6 dana, 7 bombardovanja, smo bili ovde i onda sam ja bio kod Slavice, ona stanuje na kom? Na 5. spratu. Ja sam na 5. spratu, na Banovom brdu dole. Jelaki kaže, baš smo radili matrice Zdravka Čolić, njemu smo radili, jel da? Matrice za ploču koju su mu ti radio, da je čaj šukar i ono. Ta ploča, i onda su mu trebale matrice baš zbog štrasa i to. Ja tako zovem te tezge. I onda kažem, ja što su ljudi dole bezobrazni, pustili su bas, odvrnuli zvučnike, stvarno nema smisla da se čuje, a dobra izolacija, odlična, najbolja. Kada ono čujemo sirenu tek posle. I onda ja trčim kući, da se javim majici, da. Onda Laki kaže, pa i nije strašno ako će ovako biti. E, tako već posle bilo strašno. Ne, mi smo zapalili za Makedoniju, znaš, kad sam ja čuo da se vojska useljava u Avlapiru. O, da. Ništa, rekao Slavice, palimo Makedonija. Porsche smo seli. Za 300 smo bili skupi.
A pošto sam ja Makedonka, Laki je porekao Makedonac, tamo smo spremili, naravno, dobrodošli. A kako je izgledao povratak iz Makedonije? Šta ste rešili kad je prestalo bombardovanje da dođe, da se vratite? Pa, ajde, odlučili se vratimo i onda što pre to bolje. Onda kad smo bili na jedno 100 km od Beograda, Slavica kuka, znaš, nemoj, ne, ono, polako, ono, 80 na sat. Zamisli, počeo ja sa 80 na sat. Ne, ali već pošto sam ja odlazila kod roditelja u Prilep, pa onda lakše da se ne bi ostao, bez obzira što su tamo ljudi onako gostoljubivi, vole ga. Pa sam morala često putem Prilep, Skoplje, Prilep, Skoplje i kada je prestao bombardovanje, rekao, ajde se vraćaj, ja idem, rekao, ti laki ostani kako god. Mada su hteli da pravimo tamo male koncerte, onako. Baš su volili da napravimo, ali i onda tamo sirotinja isto. Baš su sirotinja. Bilo je bilo, da. Mislim, ono, sve nešto hoćeš, a u stvari nije ti ni do čega, znaš. No, po cijel dan gledaš na televiziji šta se događa u Beogradu. A onda se provezeš i vidiš ruševine. Da. Mene je pogađalo i sve ono, kad je krenulo od Slovenije, znaš, pa meni ne znam kako. Ja sam bio prijavljen u Sloveniji. Aha. Dugo, da živim. Zbog normalno, zato što su porezi ovde bili neverovatno veliki. Slovenija ti došla kao Monako, jel? Pa da. Tako sam bio, ali pošto je bila Jugoslavija, mogu si živiš da hoćeš, jel? Ja sam živeo u Ljubljani. Polanškova 64. Mislim da je. Znaš. Ja sam bio Slovenac, kao. Dobro, ali bio si ovde jedan od onih koji je prijavio najveći porez, jel tako? Da. Rokerovom muzičarku je prijavio. Znaš da jedne godine izašlo u novinama, u Ekspresu. Pošto zarađivao sam puno, znaš, sve u redu tamo. I otimali su mi, no, ono, ne zna se. I pogotovo u to vreme, izađi u novinama, u Ekspresu, ali nisu mi pomenuli ime, znaš. Kaže, najveći prihod u Beogradu je prijavio poznati rock muzičar sa Novog Beograda. Uopšte, sad ne znam ko je. Koji je, da, strašno. Posle toga su zvonili telefoni i tražili su ti pozajmice. Ne karta za koncert Bijelog Dugmeta, nego je dala možda prvog i to. Ne, i normalno posle toga sam se prijavio u Ljubljani. Dobro, a kako su izgledala ta vremena, ono, masovne histerije posle koncerata, sačekivanje, devojke koje stoje u redu za autogram, koje prepoznaju, pritrčavaju. Ovo je zvezda, jel? Pa, jeste. Ali mogu ti kažu da to prija? Do jednog nivoa, mislim, do jedne granice, znaš. Meni je to prijelo jako kad sam bio mlađi. Znaš, strašno mi je prijelo. Kom umetniku, ono, muzičaru, smeta aplauz? Pa dobro, ne, ovo nije bio samo aplauz. Da li si svestan da si slovio za najzgodnijeg rokera stare Jugoslavije? Pa dobro, ne znam da li, znaš. Ako su žene to mislile, koje su mislile svakim častom. Imali su dobar ukus. Ali nisam ja ništa imao. Ja sam bio malo mirnija varijanta od Bebe. Aha. Znaš, Bebek je bio... Čuo sam šta ti je sve ispričao i to. Ali normalno da nisam bio operisan ili vakcinisan protiv toga, znaš. Normalno sam ja uživao u lepim ženama, znaš, beskrajno. Pa dobro, a ste imali to ono kao devojke koje su vas pratile, grupi? Kako uopšte izgleda? Bilo, ali nisam ja mnogo pažnje na njih obraćao. Meni je bilo u glavi to što sam nekako imao osjećaj, znaš, a čini mi se da se nisam varao, da si mogao da imaš bilo koju devojku koja ti se dopada. Bez obzira bila ona iz tvoje branše ili iz politike ili iz neke... Nebitno, znaš. To mi je onako... U to vreme značilo puno. Znaš, to su neke priče koje, kad gledaš jednu i drugu stranu medalje tog nekog, te neke karijere, da, zvezda ili već kako ih nazivaš, to ima neke lepe i neke, naravno, tamne strane. Ima. Ima, znaš, što većinom ljudi kad te smatraju zvezdom, ali pazi, ja ti kažem, ja sebe ne smatram zvezdom. Znaš, nemam taj sindrom. Znaš,
Ali oni koji te kao smatraju zvezdom, neki te poštuju, cene, žele ti pomognu iz kog zna kog razloga, jel, nebitno. Znaš, a neći hoće da ti postave nogu. Znaš, što? Ja to ne razumem. Znaš, zašto bre? Znaš, čime ti ja smetam? Znaš, nema razloga. I uz to uvek naravno ide niz predrasuda, a to je ono, od one uobičajene, svi se rokeri drogiraju. Da, prvo to. Koliko sam ja imao kao afera s tom drogom, ja bre, u životu nisam ništa probao, sem rakije. Znaš, koja je moja omiljena droga? Znaš, ne znam čemu to. Kako se čovek brani od tog što su predrasude? Pa, imaš potrebu da objašnjavaš? Prvo krene verovatno ono, moraš mami i tati da kažeš. Evo, dobro, mama i tata znaju, znaš, znaju. I kad ustanem, kad spavam, znaš, oni znaju, njima nisam nikad morao da objašnjavam. Ali recimo novinarima ili nekim ljudima, znaš, koji su jako nepoverljivi i misle da je rock'n'roll i, znaš, to čime se mi bavimo, usko povezano s drogom, znaš, e njima moraš da objasniš. Ali je činjenica da je mnogo, mnogo tvojih, da kažem, i prijatelja i kolega i ljude koje se znao, pa umrlo od droge. Jeste, jeste. Sad, verovatno je njihov, otko znam, put ili način, znaš, drugačiji bio. Ja jednostavno nisam uspeo da se navučem na to, možda bi, znaš. Ali meni je iz mog kraja jedina aktuelna droga, znaš, koja je do duše dozvoljena, je bila rakija, znaš, to. Sad, koju dobro, Srbije nisam se... Koju Srbije preporučljiva, nije, jel? Jeste, da. Nisam se ja ni od toga ubio, normalno, znaš, sve je okej. Okay. Sve nekako ostalo u granicama, koliko je meni, ono, bilo dovoljno i šta znam. Ali ovo droge, tipa, čak ovaj, ni travu, ni marihuanu, ni... Probao sam, neću kažem da nisam. Ali mi se nije svidelo nikako. Ja sam to probao, kad sam probao prvi put u životu, sećam se u Ljubljani je to bilo. Sa Markom Breceljem. Ja kao prvi put sam probao kao travu, znaš što. Posle toga sam ja jedva preživeo. Bogu dušu, Bog je neće. I posle toga više nikad u životu mi nije palo lepo. Daj kad je veselje, znaš, uopšte i to. Nemoj, daj meni rakicu, puzite. I tako je ostalo. Da, već nekoliko dana se po svim novinama prepričava Bregovićeva izjava o tome kako na nekog deluje kokain, na nekog ko pasulja, na nekog tako da može da stvara pesme. Pa ne znam, meni nije droga trebala kao stimulans nikad, znaš. Vratno sam tako navikao, znaš. Tražio sam u nekim drugim stvarima i inspiraciju i sve. A ja ću te zamoliti da uđemo malo u studiju, da nam pokažeš studio i da nešto malo snimimo u studiju. Predstavljamo vam Vaksi, najprirodniji način za čuvanje namirnica. Vakumiranjem produžavamo svežinu i trajanje hrane do 5 puta, zadržavajući hranljive sastojke, boju i aromu. Jedinstven sistem vakumiranja, praktičan za upotrebu i idealan za korišćenje u svim situacijama i na svakom mestu. Sada možete kupovati više hrane, a da je ne bacate. Čuva zdravlje, štedi vreme i novac. Vaksi, patentirani vakum sistem iz porodice Cepter.
Novi Cepter aparat Aqua Jebo. I pegla i čisti. Aqua Jebo je profesionalna pegla koja je prilagođena da pegla bez oštećenja sve vrste tekstila. Od svile, sintetike do vune. Pegla na podlozi, na vešalici, čak i na vama. Pegla i okačene zavese. Pritom, čisti i osvežava tkanine bez hemijskog čišćenja. Uklanja neprijatne mirise, uništava grinje. Aqua Jebo je i aparat koji snagom pare čisti sve u vašoj kući. Ne troši skupe hemikalije, dopire svuda, odmašćuje i rastvara sve nečistoće. Uništava štetne mikroorganizme, ne ostavlja mrlje, dezinfikuje i osvežava. Aparat koji pegla i čisti. Aqua Jebo. Pakao. Raj. Oladio sam se. Sigurni na zemlji i na nebu. Cepter, životno osiguranje. Efikasno. Brzo. Pouzdano. Moderno. Profesionalno. Pokreni budućnost. Cepter Banka. Come rain or come shine. Idemo u prostor gde provodiš najviše vremena, jel? Nego šta? Zastani ovde, molim. Moram da pitam. Ko je ovo? Unuk. Kako se zove? Tomislav. Pa, kakav beka. Koliko je star sada? Jedno 8 meseci. Ali tu je kad ima mnogo manje. Pa da, ovde je baš beba. A ovo je ćerka, jel? A to je ćera. Koliko ćera sad ima godina? 77. godište. Lazo. Ona se rodila na dan mog prvog koncerta sa bijelim nogometom. Baš tog dana. 11. februara 77. godine. I koliko si je često viđao kad su bili koncerti i euforija? Pa ne često, ali viđao sam i dovoljno. Sve novine su pisale o koncertu. Evo Sarajevske, a i Večernji list. Si ovde dao veliki intervju. A? Ajmo tamo. Za Večernjak, da, daj da čitamo za Večernjak. Šta kaže Lazar Istovski? Su bili ovde, jel? Jesu, aha. Čekaj sad da sednemo ovde. Da to namestimo. Pa veliki intervju si dobio u Večernjaku. Jeste, Boga mi. Veliki prostor. Petogodišnji Lazo već je bio čudo od djeteta. Čudo koje je preraslo u najveću klavijaturističku legendu. Pa eto, rekla sam ti, uvek idu ti neki laskavi epiteti uz kao najveća klavijaturistička legenda. Jeste, ne znam baš da sam ja to zaslužio ili ne, ali prijemi kako ne. Jesi ti uvek bio tako skroman ili je to donela zrelost, da kažem? Ma ne, jesam, uvek sam. Ali da? Baš nisam uopšte imao... Kako bi ti rekao, zavisti neke prema kolegama, znaš, nikad nisam osjećao tu vrstu. Ne znam, možda je to zato što sam u ovoj poziciji u kojoj sam bio i u kojoj jesam, ali nikad nisam imao neku dozu ljubomore prema, recimo, kao što to obično bude, jel? Prema ljudima koji se bave istim, ajde, instrumentom kao ja. Nisam, baš mi je čak i drago. Znaš, ono, kad čujem da neko nešto lepo odsvirao i da poželim, recimo, ih kad bi mogo i ja, znaš. Tako, to se meni uvek dopadalo. Ali o svemu pričaš otvoreno. To je još jedna od tvojih osobina, a to je da tu nema nekih stvari koje ti kažeš da ja bolem od multiple skleroze, evo, to je trenutno, pa naći će se lek. Pa, nadam se. A pričaju svi, jel da, o tome da kreće? Ba da. Da kreće priča. Pa, ali jesu nekad zloupotrebljavali to? Recimo, kad neko, evo sad prvo na što mi padne pogled, ali takvi su svi isrčci iz novine i to svi pričaju kao da, s Lazom može o svemu da se priča. Uvek imaš taj neki kao odnos dok li je pristojno, ako si pristojan novinar, jel? Ili ako si pristojan čovek, da li smem da te pitam o bolesti, da li je u redu da te ne povredi neka priča koja je to? Ne, a ti odgovaraš novinarima ovako, kažeš, uveren sam da je cela situacija kad sam osetio miris baruta bila povod moje bolesti. A onda se 94. ubio moj najbolji prijatelj Ipe, ostavila me žena. To tako, sve ovako, fljus. Kao ceo život pred čitaoce Večernjeg lista u ovom trenutku. Pa znaš zašto?
smatram da to ništa nije obično. Sve te stvari koje se meni događaju, događaju se i nekom drugom. Znaš, nisam ja jedini sad tu sad pao s Marsa, pa jedini sam ja to doživao. Znaš, i drugima se te iste stvari dešavaju. A neverovatno je kako se ovaj, prvi simptomi bolesti poklapaju sa snimanjem ploče Pljuni je zapeva, jel to? Da. Kako si osetio prvo? Pa znaš, ja uvek kažem to kad me pitaju, to ti je ono ko kad te zaboli zub danas i boli te ono neviđeno. Znaš, a sutra te prođe i ti je poj vuk magarca, nikom ništa. Znaš, tako je to krenulo. Ali ja sve mislim da je to meni sve krenulo od ove situacije kompletne, znaš. Kažem ti, poginuo je najbolji drug, sa kojom sam bio jako vezan, krenulo je sve nizbrdo, znaš, što je mene jako, jako pogodilo. Znaš, i uopšte nisam imao predstavu kako će se završi. To je najgore. Znaš, ti kad bude nešto loše, ti opet imaš neku pretpostavku kako će da bude kad sve prođe, jel? Ovde nisam imao nikakvu viziju šta će da bude. Ono, potpuna neizvesnost. Ništa nisam imao pojma. Znaš, i onda je počelo da me drma žešće. Dobro, ali to je, multipleks je bolest koja može da se zaustavi. Da. I ti to sad održavaš? Jeste. Jesu skupi lekovi? Užasno. Užasno. Pa kako si se snalazio svih tih godina unazad? Pa pravo ti kažem, ono, dok sam imao para, ja sam skupio para da imam za lek za godinu dana. Znaš, onda sam tu godinu izgurao, posle više nisi imao para, pa onda nekoliko godina ništa. I onda sad je krenulo pred ove nastupe sa dugmetom, ovaj menadžer mi je obezbedio. Pošto su obećavali, su, znaš, ono, socijalno i sve, jel? Mislim, to, od toga nema ništa. A dobro, to je lek koji mora da se uzima i inače bolest napreduje. Uzimanjem tog leka ti praktično zaustavljaš, jel? Da. Zadržavaš u toj fazi. Jest. Čak ti bude bolje. Znaš. A moraš da uzimaš svakog drugog dana? Svaki drugi, treći dan. I koja je sad red veličina toga koliko koštaju ti preparati koje moraš da uzmeš? Pa evo sad koštaju 1100 evra mesečno. Mesečno? Da. To znači da moraš mnogo da radiš. Aha. Ali misli da ti to ne pada teško, jel? Pa to dobro, kao nije. Moraš mnogo da radiš, da. I tako. Hoćeš ovaj da završimo ovu emisiju umesto onog studijskog dela i bla bla priče i tako, i javljanja gledalaca. Da. Da, evo, ovo bude kao da smo se ušunjali u tvoj studio poslednja tri meseca koliko si krvavo vežbao pred turneju s Bijelim dugmetom i da smo eto snimili kako je to zvučalo. Pa dobro, ja bi, ako misliš tako završimo, važi, okej. Okay. Jesi za? Da. I ovaj, i mnogo mi je milo što si stvarno kao sam normalan svet. Jel jesi? Jel u ovoj zemlji uopšte neko ostao normalan? Pa jeste. Jeste, jeste. Pa kako? Ej, ajde sad, kad se prisjetiš šta smo sve pričali danas, od kako smo došli kod tebe, kad zavrtiš celu priču i sve šta nam se događalo, kakve je to, ono, kakve je to štapić da ljudi ostanu normalni posle toga? Pa ne znam, vjerovatno je to naš neki mentalni sklop kako si od početka napravljen. I da li imaš to da ti je stalo do šminke ili ti nije stalo do šminke, znaš. Meni nije. Ma da. Ja sam takav, znaš, ono, kakav sam. Sad je glupo u ovim godinama ja nešto da menjam, kao teo bi da izgleda ovako ili da izgleda onako, za što je pre svega nemoguće. Znaš. Mislim, u bilo kojim, da kažem, svetskim uslovima, osoba koja je tako vrstan muzičar i koja je svirala u svim grupama koje su zavređivale pažnju i bila zvezda, ma koliko se ti to od toga branio, ovaj, živela bi neki lagodniji život. Ne bi razmišljala kako lek i da li ćemo da prestanemo da pazimo, da primamo lek, nego ćemo da vidimo kako ćemo da premostimo ovaj mesec.
to je jedino dobro što se dešava na drugim mestima, a kod nas nije neki običaj. A zašto je onda predubeđenje da se oko svega toga vrti veliki novac? Znaš, u Srbiji uvek sve priča o parama, ali to je ono kao verovatno prosečan posetilac koncerta Bijelog dugmeta misli, mislim, što sad priča ovaj Lazar Ristovski, on će sad otvirati tri koncerta i baš ga briga za tu penziju koju ima, on će živeti kao car narednih 10 godina. Pa možda je pomalo tužno što to nije istina. E sad, daj, sad ja treba pred kamerama i ovako, jel? Da ubedim narod da to nije tako, stvarno nije tako. Džabe sad što mi pričamo, znaš to. Možda tako izgleda i lepo bi bilo. Ako ništa drugo, bar ta lepa slika. Lepo bi bilo. A, jel da? Pa dobro, šta te briga, penzija, pa od prvog do prvog, kako onaka, Bog da te vidi. Da. Idealna varijanta. Pa tako i to spada u domen ko sam normalan svet. Pa jeste. U zemlji u kojoj ništa nije normalno. Stvarno nam se ovih zadnjih, ne znam, 15 godina izrešavalo toliko nenormalnih stvari, nelogičnih stvari, znaš. Ono jedno vreme sam ja mislio, dokle će ovo ovako? Ono, kad je bilo baš u žiži sve ono, znaš, za vreme Miloševića, jel? Dao sam neki intervju, sećam se, Dragani Milićević sa Studija B, koja me nešto pitala tako o tim dešavanjima i stvarima. Ja sam rekao, znaš šta, i to sam tad stvarno i mislio da je tako. Sve što pomisliš u tom momentu, jel, znači u tom trenutku, da neće valjda da se desi, e, baš se to desi. Znači, mi smo zadnjih 15 godina živjeli tako. Neće valjda, e, hoće. Znaš, kao nemoguće to. E, hoće, baš će to da bude. Znaš, to je mene izbezumljivalo, ono. I to me uništilo, znaš, u neku ruku. U vreme tvoje najveće popularnosti, jesi mogao ikad da pretpostaviš kakav će se sunovrat događati u ovoj zemlji, u tebi? Ne. Znaš, mada je to krenulo pri kraju, recimo, dugme, ta zadnja turneja. Isto te slike ne mogu da zaboravim nikako. Kad se nazirao rat, znaš, mi smo tad bili na zadnjoj turneji. Znaš, i to od mesta do mesta. Jer, pazi, pre toga smo svirali isto, ko zna koliko puta, turneje po Jugoslaviji velikoj. Svuda je bilo jako slično i isto, znaš. Jedan put je na toj zadnjoj turneji počele da se događaju stvari koje nisi mogao da pretpostaviš uopšte da postoje. Znaš, mi smo Srbi, mi smo, šta znam, Hrvati, mi smo Dalmatinci, mi smo Janko, Marko. Znaš, odjedan put je nekako čudno i baš odjednom to postalo jako bitno. Znaš, jako važna stvar. Prebrojavanje. Da. Ja to nisam mogao da razumem, niti dan danas razumem. Sad, zašto ja to ne razumem? Ali stvarno ne razumem. Znaš, kao ja sam pao s Marsa, ti si, znaš, s Meseca, znaš, to je kao mnogo bitno. Znaš, to nisam mogao shvatiti. Kakve veze ima? A kako se izjašnjavaš u popisu stanovništva? Zadnji put kad su to tražili, na jedan si izjasnio kao Jugoslovena. Jesi čuo koliko je bilo Eskima na posljednjem popisu? Ne. Eskima. Čuo sam nešto. Eskima, Marsovaca i tako dalje. Svi oni koji su se osjećali dezorijentisano rekli su da su Eskimi ili Marsovaca. Sad pazi, od mene su tražili to zadnji put da se izjasnim. Tad je još bila bivša Jugoslavija. Znaš, kad se raspala, više me niko ništa nije pitao. A šta bi rekao danas? A? Šta bi rekao danas? Pa ne znam, rekao bi Jugoslaven, šta? Šta bi drugo mogu da kažem? Eto viš, neki klinci današnji, oni kažu, lako je vama, vi ste živeli onda kad se živelo bolje. A ovi generacija što su živeli na različite načine, oni kažu, a mi smo preživeli onu staru jevrejsku, da Bog da imao, pa nemao. Pa nemao, da.
Šta misliš, kome je teže, a kome je lakše? Ne znam, pravo ti kažem, iz ovako ove perspektive ne bih volao da se nađem ni u jednoj koži. Znaš. Jer ja sam to preživao da Bog da imao pa nemao, pa, znaš. Mislim, sve su me te stvari nekako, ne nekako, nego baš snašle. Znaš. Sad jedino, ali je kasno za to da nešto počneš da gradiš iz početka, verovatno bi bio u boljoj poziciji, znaš. Ali nisam u toj poziciji. Znaš. Neće baš mnogo da te gnjavim, ja znam da sutra rano ujutru krećeš u Zagreb. U Zagrebu je koncert, da. Nared, dva dana kasnije. Dugi put, kombijem. Da. Koliko ti počinje? Je li to to? Kombi, muzičari, instrumenti. Ja, ima jedna priča koju ti nisam ispričao. Ovaj, vezana za moj prvi bend iz Kraljeva. Bezimeni. Ne znam da li si čula da sam svirao u grupi Bezimeni. To je moj prvi bend. I onda smo osvojili ovaj, kao bend iz Kraljeva. To je bila gitarijada, znaš onako, koja je pravila, tad je bila jako popularna emisija Večer uz radio. Nikola Kraglajić je vodio. I gitarijada u Trsteniku. I sad mi idemo iz Kraljeva do Trstenika, putemo kombijem. Znaš, šta to ima 30 km. Znaš, to je tu odmah. I ovaj, kako ulazimo u Trstenik, nama se kombi upalio. Možeš to zamisliš. Gori kombi, a mi upadamo u grad. To je, tam je slika ostalo sačinju. I osvojili smo prvo mesto. Toj gitarijati. Osvojit ćete prvo mesto i u Zagrebu, a mislim ti moraš ujutro kombijem da to evo ovaj da... Pazi, prava rokerska priča je, znaš. Potpuno. A viš, jednom roker, uvek roker. Kako s prvim bendom, tako i s ovim najpoznatijim. Ovaj, pa ništa, onda ćemo sad samo da se pravi... Ti se pravi da mi nismo tu, a mi ćemo da budemo nečujni i nevidljivi i malo ćemo da prisustujemo tome kako još malo vežbaš pre nego što sutra zorom kreneš za Zagreb. Ajde, važno. Tebi je lako, jer ti imaš mene. A šta sam za to dobio? Na kraju ćeš me ostaviti. Eto. Oh,